I ćao ljudi, dobrodošli na naš kanal Una i Kiki, moje ime je Una. Danas radimo haul, odnosno pokazujem vam šta sam sve kupila na sniženje i iskreno mislim da nikada bukvalno nisam imala bolju turu. Stvari ima previše, bukvalno ih toliko ima da ja ovaj video pravim ceo dan, odnosno već sam vam snimila try-on pre ovoga nego što sad sedam da snimam, a sada je 12 sati, nalaže majke mi. No, 12:15, evo ga. I konačno sam uspela da sednem i, jel te, da ispričam priču što nas dve kažemo. Cijele ove godine ja sam bila na kao nekom no-buy režimu i stvarno sam se trudila da ne kupujem zato što mi ne treba i ne znam šta mi se desilo i stvarno ne znam šta mi se desilo. Ja prosto nisam mogla da se obuzdam zato što ponuda je bila tako dobra. Ako mogu kao nečim da opravdam svoje postupke i peglanje svoje kartice, to bi bilo da sam uzimala stvarno baš ekstra stvari, odnosno samo ono što mi se baš jako svidalo. Tako da, ovog puta nema toliko basic komada kao što uvek gledate kod mene, već ima specijalnih komada. Krenut ćemo odmah i morat ću da budem jako brza, zato što stvari ima previše i ne mogu da vas udavim ovom pričom 45 minuta, tako da krećemo od ovog topa, zato što sam ovaj top zaboravila da snimim i onda sam bila u fazonu, ok, sada ću da ga obučem, tako da možete da ga vidite tamo kako stoji. Dakle, ovaj top je iz H&M-a. Pričala sam vam u svom prethodnom holu, kada sam vam radila, odnosno kada sam vam snimala i šta sam dobila za rođendan, pokazala sam vam da mi je moja najbolja drugarica Iva kupila isti ovakav roze top i bila sam bukvalno u fazonu, mislim da je to čak i snimljeno, da li ima u još nekoj boji zato što je ovo toliko fantastično i kada sam ga videla, bukvalno sam bila dođi mami, zato što ovo može da se nosi, jel te, i kao veš, može da se nosi i ovako kao korset fazon za neke izlaske, a mogu i da obučem ispod recimo neku majicu ili košulju, međutim mislim da to neće biti mnogo izvodljivo zato što sam uzela broj 34 i bukvalno jedva dišem u njemu, tako da njega nisam kupila na sniženju, njega sam kupila u punoj ceni koja je bila recimo 1700-800 dinara, ne mogu sad da se setim zato što je bilo malo davnije, ali mislim zaista da je bio 5000 kupila bi ga zato što je toliko lijep. I ako vidite u još nekoj boji, obavestite me, molim vas. Krećemo prvo od ovih cipela, znam da je ovaj print izašao iz mode, bla bla, u svakom slučaju nisam osoba koja prati trendove, tako da ono što mi se mnogo dopalo jeste što su onako malo neki stil iz 60-ih i već sam smislila kako ću da ih nosim, pokazat ću vam to kada dođemo na red, odnosno do te haljine, imam bukvalno ceo, nije outfit u glavi, imam ceo vibe prosto u glavi, kako ću to da kombinujem. U svakom slučaju one su napred ovako četvrtaste i strašno su udobne, ali strašno, ja sam osoba koja mrzi štikle, koja ne može da izdrži u njima, mislim da bi ona mogla 48 sati ako treba. One su iz Zare i bile su na sniženju 1500, ja mislim. Neću vam za sve baš reći tačnu cenu, zato što sam neke stvari već oprala, neke sam i nosila, tako da sam i poskidala etikete. Nešto ima cenu, nešto ne, ali pokušat ću da se setim odokativno. Sledeće štikle su štikle iz Deichmanna, koje su prosto božanstvene. Cijele su u šljakicama i bukvalno izgledaju kao za neku princezu. Ja sam se istripovala, inače, pošto na Instagramu sam vam pričala da sam išla na ples, zato što mi je ples bio ispit na fakultetu, tako da sam išla, jel te, da vežbam. I naravno, kao i uvek, gospoja mora da uđe u ulogu prosto i zapela sam da kupim cipele za ples i ovo su mi delovale kao cipele za ples, ali zapravo one tu uopšte nisu, zato što im je peta previsoka, samo podsjećaju, ali nema veze, savršeno su mi došle i njih sam kombinovala. To vi niste videli jer ja tu ništa nisam slikala, ali nosila sam ih, ako se sećate iz prošlog hola, onu haljinu za Božić što sam uzela, što je cijela isto tako srebrna u šljakicama, pa one su bukvalno par savršen. Ove štikle su nova kolekcija iz Deichmanna, tako da imate ih još uvek. Koliko su bile plaćene, nemam bukvalno ideju, mislim da su bile 3000. Zatim još jedne cipele iz Deichmanna koje sam kupila prekjuče. Ovo su one kao laufersice, fake kao Gucci model, mada nije ovo Gucci, misli ovo se nosilo ranije. I nosilo se na bele čarape, što ste i videli da ja baš dosta onako praktikujem u zadnje vreme. Mislim, ne sekam se toliko u tome, ali to je onako
Baš mi je idealno za svaki dan. Inspiraciju sam pronašla u tim nekim trendovima iz 80-ih i 70-ih. Sad me je baš podsjetila devojka jedna koja je komentarisala moju sliku na Instagramu, kaže bukvalno Michael Jackson vibes. I bukvalno su Michael Jackson vibes zato što crne kožne cipele i bele čarape, to je to. Tako da da, tako ću ih i nositi, već sam isprobala, izgleda savršeno, ja ih za sada još uvek nisam nosila, ali verujem da kada prođe ova glupa kiša da će biti moj item za svaki dan. One su iz Deichmana i njihova cena je oko 3000 dinara. Zatim još jedne cipele iz Zare, ali molim vas nemojte kaže da su iste zato što nisu uopšte ni malo iste, samo su dosta slične. Ove baletenke su bile 2000 dinara i zaista nisam mogla da odolim. Bordo su kao kožne i imaju malo veći kao lanac. U svakom slučaju jedne su bordo, drugi su crne i nisu uopšte istog oblika. Tako da nije isto uopšte. Mislim, ja ovo nosim, ovo je moj fazon i bukvalno to su meni neke stvari za svaki dan koje mi trebaju i što se sada pravdam, jako su fancy, bukvalno. Inače, ja sam bila krenula u lov na torbice, međutim torbica nema. Mislim, one koje su bile tu su baš bez veze, samo mi se jedna baš dopala. To je ova zebrasta torbica iz Zare koja je krznena i zebrasta, belo, pa ljubičasto bordo, tako nešto, niti ljubičasta, niti bordo. Nosila sam već 7 puta i obožavam je i ona ide u sestrinstvo klub sa mojim ostalim krznenim torbicama, roze i bele, one čupe male slatke. Da, inače ova torbica je bila 1500 dinara. Kako je ne kupiti, bukvalno kako je ne kupiti. Zatim, krećemo sa topovima. Odnosno, prvo ću vam krenuti, ovo će vam biti zanimljivije, pokrenut ću ga. Dakle, prvi top je top iz Zare, na koji sam odlepila kada sam ga videla. Zezuju me u kući svi da izgleda kao haljinica za malu devojčicu, ali on je zapravo kao crop top i bit će idealan za neku svečanu priliku, koja nikako da dođe, ali dobro, zašto moram svaki put da kukam, očigledno moram. Toliko mi to nedostaje. U stvari, koliko mi to nedostaje ćete vidjeti upravo sada kada budete vidjeli kako sam se zapravo ja opremila za izlaske. Znači, nikad u životu nisam bila bolje opremljena nego sad. Tako da, idemo na sledeći top koji je srebrno-beli i ceo je u šljokicama, ali u šljokicama od ovih resica koje vise. I pozadi se vezuje, ima satensku mašnicu. Ja sam ga malo sad bez veza zvezala, ali svakako vidite na videu kako stoji. On je iz Berške i bio je ili 600 ili 750 dinara, pošto sam topove u Berškoj plaćala ili 750 ili 600, tako da sad ne mogu da se setim koliko je koja, ali svakako razlika je 150 dinara. Zatim još jedan top iz Berške. Ovo je žuti. Žuta definitivno nije moja boja i stvarno nemam puno žutih stvari u garderoberu, međutim toliko mi je bio sladak i baš mi je nekako Madison Beer vibes, a ja mnogo volim kako ona izgleda, tako da sam bila u fazonu, ok, moraš da ga kupiš, moraš. Ne stoji mi nešto fenomenalno zato što mi se ne dopada kako je napravljen ovaj gore deo kod grudi, bukvalno bi mu ja odfikarila ovo, ako može da se odfikari i onda bi mi nekako, ne znam, lepše legao. On je inače na kopčanje i sada, mislim, kako vi po želji možete i malo da ga raskopčate, ali to kod mene nema puno smisla, zato što sam ravna, tako da nikom ništa. Idemo zakopčanje. Zatim sledeći top na koji sam odlepila, Jelena Karleuša iz Typing, bukvalno, koji mi stoji fenomenalno i koji jedva čekam, ali jedva čekam da nosim. To će biti sigurno neka žurka, već vidim sebe na nekoj žurci na otvorenom ili možda exit ili tako nešto. Nadimo se najbolje. Da, on je isto iz Berške. Zatim sledeći top, ovaj top je hit, bukvalno. U prelepoj boji, najobičniji, ništa specijalno, ali uzela sam ga kao za vežbanje, pošto se opet nešto tripujem da ću da vežbam. Verovali ili ne, on je bio 1000 dinara, ja sam ga platila 249. Tako da njega ću kombinovati verovatno uz onu svoju sivu trenerku ili možda ću morati da kupim još neke stvari za vežbanje, ali za sada uspela sam da ga iskombinujem i sa pantalonama, samo ne znam da bih to nosila, ali dobro, smislit ćemo. Zatim još jedna majčica iz Pulembera, koju sam zaboravila koliko je koštala, ali mislim da je koštala
500-600, bukvalno tako nešto baš džabe, ako ne može čak, ne, 600 je koštala, 600 sigurno. Dakle, na prvi pogled sasvim obična, ali pozadi ima skroz gola leđa i mnogo mi se dopadaju ovakvi topovi i baš sam srećna što su konačno stigli u naše radnje da mogu da kupim ovako nešto. Pošto ne znam da šijem, da znam da šijem, strašila bi to sebi odavno, jer ovakvi topovi su mi vrhunski i bukvalno gledam sve one strane blogirke već godinu dana kako to nose i jako sam tužnikava što ne mogu i ja. Dobro, sada mogu. Zatim još jedan top iz Zare koji je potpuno čupav. Ja imam isti ovakav u stvari i iz Stradivariusa, samo što on ima ove deblje bretelice, ove ima ove tanje i naravno one mogu da se uvuku pa da to bude baš onako top. Verovali ili ne, ovo je koštalo 600 dinara i prosto ne mogu da verujem da sam kupila nešto za 600 dinara u Zari, ali verujem da je ovo sniženje produkt onoga što su ih isprozivali, neki članak je bio, nemam pojma, ja pročitala sam, kako kod nas na sniženju stvari koštaju mnogo više nego u inostranstvu, tako da bukvalno Zara sada nenormalno je sniženje imala. Zatim, još jedna majica iz Pull&Beara, nešto što ja isto nosi svaki dan, ove rolkice koje su malo onako na fazon 60-ih, ali šta je koliko je nešto ljuti? Ne znam šta mu je. Okej. Ona je bila, ja mislim, 400 dinara, što je baš onako džabe, a zaista je kvalitetna i ne znam kako se to dogodilo da ovako kvalitetnu majicu nađem za 400 dinara, ali čuda se dešavaju. Zatim, body koji sam uzela u Berškoj, koji je bio 400 dinara. Bukvalno je kao ništa specijalno, međutim, sviđa mi se što ovako ide skroz do gore. Pozadi su mu skroz gola leđa i mislim, ne mogu da vam pokažem kako ovo stoji, zato što ima doleve kao tanga sečenje i neću ga nositi. Mislim, možda napravim neku sliku eventualno njemu na plaži. U svakom slučaju, nosit ću ga uglavnom sa nekim suknjama, kapiram, možda šorcevim, pantalonama, nije ni bitno. Primetili ste da su uglavnom ovo sve bile sada neke onako krpice i letnje stvari. Uzela sam i malo zimskih, međutim zimske stvari kapiram da ću kupovati u junu kada bude bilo ono veće sniženje. Od zimskih stvari uzela sam ovu haljina košulja jaknu iz Stradivariusa, koja je duga bukvalno kao midi, taj neki fazon i ogromna je. U Stradivariusu koštala je 1.500 dinara i stvarno nisam ovo mogla da propustim, zato što mi je ovo genijalno. Kada imate ovako neke komade i bukvalno obučete ispod, nemam pojma, ono, običnu jednobojnu rolku i pantalone koje uopšte nije bitno kakve su i ogrnete to preko, odmah dobijete taj neki kao fashion moment i odmah izgleda kao da baš znate šta radite. Tako da ovakvi komadi vrede baš puno. Zatim još jedan džemper iz Pull&Beara, najobičniji, koji je bio 1.200 dinara. Međutim, on toliko lepo stoji i tako se nekako osjećam cool u njemu, zato što mi je tako oversized i baš nekako, ne znam, lepo plivam. Ja volim te stvari koje su onako malo tomboy, lepo se osjećam u tome i volim to da nosim. Nosila sam ga, čini mi se, da, nosila sam ga na faks pre neki dan, sa belom košuljom ispod, odnosno samo kao ovde da viri kragnica i crnim pantalonama koje su sečane na pola članka, belim čarapama i koledžicama i bukvalno je bio ludilo outfit. Da, moći ćete to da vidite kako sam ga nosila na Deichmann kanalu, pošto smo snimale taj dan video za njih. Zatim još jedna najobičnija rolka koja je bila 600 dinara u H&M-u. Ništa bukvalno spektakularno, uzela sam je u nekoj nenormalnoj veličini. Sad ću da vam kažem koji XS, bukvalno premalo. Ali ovo sam recimo nosila sa crnim pantalonama i sa crnim sakom i izgledalo je tako moćno zato što kao ove linijce, ne znam, daju taj neki kao moćni moment, onako da izgledalo baš, ne znam, odsečno. Generalno mislim da sve kombinacije koje su kao crno-bele kombinacije izgledaju baš moćno, tako da i ovo ne može biti promašaj. Ova suknja, da, upravo sam. Da, 400 dinara je bila, mislim nije ni bila skupa, bila je 1.500 dinara u punoj ceni, ali
Ja se bukvalno ovome osjećam kao najzgodnija osoba na svetu, zato što mi toliko dobro stoji. I ovo će biti idealno za leto, kada ne znam šta da obučem, tako da samo dohvatim i ne znam, koju god majicu bukvalno ili top gore da izaberem, mislim da će svakako biti ludilo. A kao što možete vidjeti, kombinovala sam ga sa bijelim bodijem i mislim da ova kombina izgleda predobro, samo što vam ne znači sada baš puno jer je skroz letnja, ali valja se spremati za leto. Zatim haljine. Ja više bukvalno nigde neću kupiti haljinu, osim u Berškoj u broju XS. Berška, broj XS kao da je šivano za mene. Ja sam se toliko oduševila, jer meni ove haljine tako dobro stoji. Ja se tako dobro osjećam u njima, da prosto ne mogu ni da pomislim da ću bilo gde drugde ikada više tražiti haljinu. Zapravo imamo jednu haljinu iz Stradivariusa, tako da ćemo da krenemo sa njom, dobar sam je uvod ovde napravila. Ovo je lepa haljina, sve full, sve ekstra, međutim, nije to to. Sad sam shvatila da je Berška za haljine. Ovo sam vam nosila u jednom u šopingu sa nama, a sada je bila na popustu 800 ili 700 dinara je koštala, tako da sam zaista morala da je uzmem. Ona se inače deklariše, odnosno etiketirali su je kao prsluk, međutim, meni se uopšte ne dopada kako to stoji na košulju. Probala sam, nekako toliko je uzana da napravi mi se sve ovako od košulje mi se pogužva kao nekako unutra i onda izgledam kao da nemam ni kuka ni struka i tako da to stvarno nema nikakvog smisla, ali dobro, u svakom slučaju ja ću je sigurno nositi kao haljinu. Ona ima ove proreze sa strane, što moram da priznam, dosta su ovako duboki prorezi, ali jednom se živi, tako da nosit ćemo je ovako i jedva čekam, ali to kad otopli. Zatim, haljine iz Berške. Prvo ću vam pokazati najjeftiniju i najmanje kao specijalnu. Dakle, to je ova obična haljina koja ima ovu kao pepito šaru, plavo-belu. Stoji mi ludilo, tako da bukvalno nije mi ni bilo bitno kako ima šaru, čak mi je palo na pamet da sašijem isto ovakvu haljinu još jednu. Nju sam platila, verovali ili ne, 600 dinara, ona je bila 2000, ali eto, bukvalno kako ovo uzeti. Sad što je bilo čudno, sve haljine su imale ovo zavezano kao, odnosno, pošto bretele ne mogu da se podešavaju, oni su u Berškoj njih zavezali. Tako da sam ja napravila jednu glupost, jer sam nešto pokušala da odradim i sad ne mogu to da, dobro, time ću se baviti posle. Ali u svakom slučaju, nebitno, skroz. Haljina je topina, to je jedno što je bitno. Zatim, sledeća haljina, crna, najobičnija, koja ima ovaj kao korset fazon, koji napravi takav dekolte i tako izgledam dobro u tome, da sam bukvalno bila šokirana. Iako inače ovo ne volim, mislim da je u većini slučajeva onako malo prosto, međutim, toliko mi se dopalo zato što je nekako a nije ni diskretno određeno, ali opet jeste u odnosu na ono što sam videla, a i mnogo mi se svidelo kako mi stoji haljina, tako da upušću sama sebi u usta ovoga puta i nisam stvarno mogla da odolim. Previše mi je nekako dobro legla u struku da zaista zanemarila sam taj moment, a i svakako ovo može i da se, jel te, zategne, samo što kada se zategne potpuno nekako, nemam pojma, gubi poentu. Ova haljina je iz Berške, koštala je 1000 dinara. I poslednja haljina za danas, koja me toliko muči da bukvalno ne mogu da kažem da se kajem što sam je kupila, jer ne kajem se. Ovo je moja bukvalno Ariana Grande haljina. I ona koju sam rekla da ću nositi uz štikle sa početka. Međutim, šta je fora? Ne radi joj rajfašluz. Odnosno radi, ali toliko teško da ja bukvalno tu haljinu oblačim i skidam pola sata, tako da jednog dana kada zapravo budem zaista izašla u živi svet u toj haljini, ili moram sa Andrejem da se vratim kući, da on spava kod mene, ili moram ja da spavam kod Višnje, pošto treće stvari nema, jer ja ovo sama ne mogu skinuti. Bukvalno ne mogu sama da skinem ovu haljinu. Sad, dobro da je konačno pokažem. Dakle, bela kožna haljina iz Berške, ima ovaj kao korset gominat gore i ono, kratka i slatka.
veoma zapaljiva, tako da nju sam planirala da nosim da ne bi izgledala kao neka seljančica, uskroz nekom fazonu 60-ih, odnosno sa malo onako natapiranom kosom, da, ne znam, to budu... Imala sam takve minđuše, ali sam ih izgubila. Ono što mi treba jesu okrugle ovako bele minđuše koje su legendarne. To bi išlo fenomenalno recimo na ovo. I, evo sad ću da ovo pokažem. Dakle, sa ovim štiklom. I ono što mi je ostalo za kraj jeste nakit. Prva ogrlica koju ću vam pokazati je moja omiljena ogrlica. Dobila sam je na poklon danje koja dizajnira nakit koji je fenomenalan, baš je onako ludilo. Tako da ja kada sam ovo videla, ja sam bukvalno bila u fazonu, ja ovo moram imati, ovo je moje novo sve. I tačno je bila ljubav na prvi pogled i tačno sam odmah znala da će to biti moj omiljeni komad nakita. Sad, šta je fora? Ta ogrlica ide kao u 3 komada i mene je Anja pitala da li hoće da skinemo ili da ostavimo, međutim, ona je meni trebala za Novu godinu i ja sam je za Novu godinu sama rasparala i nadam se da Anja kada ovo bude slušala da me neće ubiti, jer je rekla da će mi ona to raditi, ali zaista nisam mogla da je mučim. Sada ću vam okačiti da možete da vidite lepo, međutim imali ste priliku da vidite, pošto sam je ukombinovala sa bordo topom iz Zare. Ok, ovo ne ide. Dakle, samo kažite, da li ste videli savršeni čoker? Jer ja nisam. Imamo jedan red lanaca i imamo jedan red štrasa. Ovo je bukvalno, ne znam što nisam ovako snimala, što sam ovo sačuvala da vam pokažem sad. Morila sam se. Sad je ovo sve iz početka. Ali, bukvalno, bad bitch vibes. Dobro, u tu ulogu sada nećemo ulaziti. Idemo dalje, ali hvala mnogo Anji za ovo. Znači, ovu ogrlicu ne skidam, bukvalno, a tek je neću skidati. Zatim, sledeća ogrlica koju sam kupila u H&M-u, bila je 600 dinara, ona je onako malo Versace fazon, da je nastavljam sada, da možete da vidite, ali malo je i neki kao antički fazon. Nosila sam je, mogli ste da vidite na Instagramu već, ali ona mi nije onako dosta onako padljiva i ne može pošto se nosi u sve. Zatim minđuše iz PS Fashiona, koje izgledaju ovako i njih sam nosila puno puta do sad, tako da vidjeli ste ih na Instagramu, vidjeli ste ih i u prošlom ovom kada smo kupovale second hand shopping. I nemam ideju koliko su koštale, mislim da su bile 400-500 dinara, tako nešto. Još jedna stvar koju sam kupila i ne znam što je ovde skinuta cena, ali mislim da su bile oko 500. Komplet minđušice iz H&M-a. To je nešto što je baš onako basic, ali pošto imam 3 rupe ovde i 2 rupe ovde, ja često nosim te alkice i baš mi, evo ima s druge strane 500 dinara su bile kao ceo komplet. Nosim često te alkice jer mi dobro dođu za outfite koji su za svaki dan. To je to, uspela sam. Snimam koliko je sati sada. 42. Dobar. Nemoj kuku, šta ti je, što si počeo da luduješ? Možda mu smeta ovo svetlo. Tako da završavam. To bi bilo to za ovaj video, ja se nadam da vam se svideo, nadam se da ste vi ulovili neke dobre stvari, ukoliko jeste, pišite mi dole u komentarima, zato što otprilike znam sve stvari koje su bile Zari, Berškoj, Stradivariusu i Pull&Bearu, jer sam ih ispretrkeljisala, znači od poda do plafona, tako da mogu mi i zaposliti jer znam bukvalno ceo njihov asortiman, Inditex, job wanted otprilike. Tako da, ja sad ponovo idem na no-buy režim jer me jako grize savest. Ovo su otprilike bila moja para za školarinu. Mislim, znam da su sve stvari bile džabe, ali tako kada se nagomila, vi jako brzo dođete do jako velike cifre, a da to ne primetite, jer 500 vamo, 600 tamo, 1000 ovde, 2000 ovde, 3000 ovde, opet malo 250, 500 i tako dalje. Tako da, zaista mislim da ću morati da se presaberem, jer uopšte ne odobravam ovu maničnu kupovinu i cele prošle godine sam pričala o tome kako
to ne treba da se radi i onda sam ja to uradila, ali razumite me, januar je i pod jako velikim sam stresom i bukvalno su postojale opcije da se posveđam sa svima ili da, ne znam, odem i kupim sebi odeću, tako da mislim da je bilo bolje da ovo bude neki izduvni ventil za sad. Takođe, ono što sam htela da vam kažem jeste da sam danas snimala, odnosno slikala stvari za Magnet, tako da uskoro opet krećemo tamo sa odećom, pošto smo išli sa cipelama, aksesuarima i tako dalje. Da, treba nakit da vam okačim, bože, to sam zaboravila. Tako da danas sam slikala kapute i tako neke kao žakete i baš su cool sve stvari. Mislim da će mi ovo biti omiljena tura do sad. I htela sam da snimim, pošto kako dođe, jel te, jedno godišnje doba, ja sređujem svoj garderober, međutim ja to uvek radim sama. Pa sam mislila da bi bilo zanimljivo da zajedno sređujemo moj garderober, odnosno na licu mesta da vidite šta ide na Magnet i odmah ću vam i davati, jel te, predloge sa čime možete da ga kombinujete, sa čime sam ga ja kombinovala, tako da ukoliko ste zainteresovani za taj predlog, mislila sam da to bude sledeći video koji se zove Sređujemo garderober, pišite mi i to u komentarima. Ja vas ljubim puno i u ovom slučaju laku noć, vidimo se sledećeg puta. Ćao!